će da gori, bolno, vidiš. Koliko je to smeće, neće ni da gori. Razumijete? Bitch. Dosta je bilo od mene. Evo malo samo šteti ovo, jebat će mi mati jer kod kuće je za ovo, ali nema veze. Vidite ovo govona, ovo ono, ovo više nije, ne postoji. Adios amigos, bićos.